moj današnji sagovornik je Mile Bas. Mile, dosta se polemisalo o mom razgovoru sa Nešom Markovićem u našoj Mahaluši. Kakvi su vaši utisci? Ma polemisalo se ne kod nas, nego na raznim nekim profilima. Društvene mreže su gorele bukvalno kad smo objavili tu Mahalušu. Ali ne zbog Neše, nego zbog nekih drugih stvari. Pa šta da kažem? Ništa se strašno nije desilo, međutim i jeste se strašno desilo. Čovek kome nije bilo mesto, koji se predstavlja kao naš fan, a koji nije naš fan, nego je neko ko je iskoristio tako nešto, i to nije novo, to je stara priča, i reći ću o kome se još to sve radi. Dakle, uvredio je Darka Minčića, našeg fana iz Pirota, divan momak koji je jako aktivan, koji nam stvarno mnogo čini i mnogo nam znači što promoviše naše pesme i tako dalje. I ga je izvređao vrlo ružno, neću sad da to iznosim. Ja kao domaćin te večeri, i ti i svi mi, nema pravo niko da vređa naše goste. Dakle, to je nešto nezamislivo, nedopustivo. Ja sam hteo da mu zabranim da dođe, a radi se o čoveku koji je šofer, odnosno vozač, koji je ušao u krug naših nekih pevača, i malo pre sam rekao stara priča. Dakle, on se upriviše u društvo, svi ga vole peze, a onda počne da pravi intrige, da svađa jedno s drugim, i onda on bude taj pomiritelj, postaje čak i menadžer i dogovaranje. On je, recimo, nešto to nije prošli put rekao, on recimo pozove i zakaže 30, 50 mesta, 40 mesta u nekoj sali gde nastupaju u Bugarsku Kiko i Neša, on dogovori i bude prazna sala, kafana, restoran. Mislim, tako podle stvari neke. I njemu bilo mesta među nama, međutim, jedan naš pevač isto iz grupe ga je doveo, kome on služi kao vozač, i tako dalje. A sad me zanima, svi pevači su u Južnom vetru, jedan deo ga podržava i jedan ne. Kako do toga došli? Ma ne, tu se imputira se Neša jako mnogo. Neša, to mogu javno da kažem, nikada, niti bi mu ja dozvolio da u mom prisustvu tako nešto, nikad ni za jednog pevača nije ružnu reč rekao. A mi imamo i snimke šta su sve naše neke iz naše kruga govorili za Nešu, vrlo ružno, a u stvari se tu samo radi o ljubomori, ništa drugo. Moramo da se podsjetimo da je bilo još takvih slučajeva. Pa, recimo, Kuki je imao jednog vozača, velike probleme sa njim imao. Jer ovo je iza leđa, dok je Kuki pevao, predstavljao se ne kao neko koga vozi na TSG, na koncerte i nastupe, nego kao njegov menadžer. Silne neprijatnosti mu napravio. Jedva se Kuki, dok je čovjek imao baš probleme, dok se otarasio toga. Lile je imao probleme. Lile je doveo kod mene jednog našeg fana iz Gradačca, i sve je bilo okej dok nije počeo, na kraju je završio kao glavni menadžer i za Fazlio i za Seika i za ono, isposvađao je sve živo da bi onda svi shvatili i odstranili ga, ali umeđu vremenu su svi ostali ušli u svađu između sebe. Tako da i s ovim je slučaj, ja sam upozorio neke naše pevače, nemoj te ovoga, ovo je zlo čoveka, da vam on bude draga saveta i te stvari, jer će vam rasturiti brakove, posvađit će vas s kolegom, neće imate s kim da radite i tako. Mene zanima, da li mislite da do takvih stvari dolazi zbog velikog zbližavanja fanova i pevača Južnog vetra? Da, ali zašto? Ja recimo, ne postoji niko ko bi me sreo na ulici ili gde ne bi stao, stvarno, sa velikim zadovoljstvom i da porazgovaramo levo desno, međutim mora da se vodi računa da među mnoštvo ljudi postoji oni koji imaju neke sasvim druge namere, da se uplivišu u neke krugove, da budu uticeni, jer taj vozač iz Niša o kome govorimo sve vreme, on je toliko beznačajan, ali on je potpuno bezlična jedna tvorevina, masa, i on je uspio da bude pametniji i da sebe stavi kao sada, recimo, da on je taj koji, oko koga se sada, recimo, raspravlja. Ja zadnji put o toj temi razgovaram i više neću dozvoliti da se kroz naše emisije o tako nebitnim ljudima priča.
Nadam se da smo rešili nedumice vezano za našu prošlu emisiju sa Nešom Markovićem. Ništa nismo rešili. Onda ćemo sledeći put. Tako je.